Radio Snaga Naroda Skype adresa snaga.naroda2 361 5 Pozivni za Beograd 011 Dobar večer, postavljeni poštovani slušalci u ime Radija Snaga Naroda u ime moje malo nekosti za mikrofon u ime Zarković i dame preko puta za stakla Aleksandar Sović za Mixpultom Isto je misija i kontraspina, odnosno u prevodu protiv zamajavanja. Svakodnevno, barem radnim danima, znači svakodnevno, svakodnevni pokušaj da se obračunamo sa lažima, obadnama, prevarama, izvrtanjima istine, zavođenjima za goleš planinu i svim ostalim trikovima kojima se služe. Nemali od nas akli istinu. I a, sada da krenemo odmah, znači sa raskvinkavanjem da ne davim ja svojim ovim uvodima, idemo odma sa onim što što je suština, znači jezgro, najbitnije u ovoj, u ovoj emisiji, u ovim našim pokušajima, da dođemo do istine koju skrivaju od nas. Za početak ćemo da, da vam pročitam nešto što u stvari nije spina, odnosno obrano to je od spina, nešto što je čista istina i što, nažalost, mnogo redko imamo priliku da čujemo, pročitamo ili vidimo. Reč je o uvodniku Gernika, koji je za Dnevni list politika napisao Miroslav Lazanski. Inače smo ovde često, čini mi se, sa pravom kritikovali politiku. Kritikovaćemo i, i u nastavku ove emisije. Međutim, jedna od onih stvari koje politika radi kako treba, to je što povremeno ima, odnosno u svom sastavu ima kolumniste i novinare, kritičare, koji povremeno napišu nešto što zaista je osvežavajući i otrežnjujeći, makoliko bilo to što je osvežavajući i otrežnjujeći, makoliko bilo banalno, upravo zato je možda i potrebno, jer zašto se te banalne istine čak i najviše skrivaju od nas. Miroslav Lazanski, koji je opet da podsjetim, znači s, s, s pravom bio kritikovan i bio i ostao kritikovan zbog svog nebačastnog držanja u vezi s onim helikopterom koji je pao u Martu nove godine, kada je na sve načine pokušavao i uspevao da prikrije prave vinovnike te tragedije. Ovih dana, međutim, nastupa vrlo odgovorno, čestito, pošteno, a u krajem slučaju i profesionalno. Pogotovo, kažem, u ovom ulogu uvodu, gerni, uvodu uvodniku Gernika, potreti, znači, na, kako, kako on kaže, istorijski prvi razvrani grad, znači, na Gerniku, koja je u španskom građanskom ratu bila razrovana bombardovanjem, zato i nazva taj ceo uvodnik Gernika. I bavio se konkretno u ovom tekstu Miroslav i e, e, iživljavanjem nad civilima, nekako je to što kažu tema prevashodna, znači u celom, celom svetu već nekoliko dana, odnosno od onih terorističkih udara po Parizu. Međutim, Miroslav Lazanski, za razliku od Hora ovih ponavljača i papagaja koji na već dani ubeđuju da je ovo što se dogodilo u Francizu, nešto, u, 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 Francizu u Parizu, u Francuskoj, nešto posebno i jedinstveno i što zahteva opet pa neke posebnu i jedinstvenu reakciju da je to strašnije i groznije nego ono što se dešava nekim drugim narodima i nekim drugim ljudima. Miroslav Zanski je sve ipak ovo stavio u jednu perspektivu i evo početit ću vam pasus koji me je posebno prijetno iznenadio, kaže, Francuska je u ratu, kažu sada francuski političari. Nije valjda ono bombardovanje Libije 2011. To bilo odrećija zabava, pa umešanost u sukube u Siriji, da li je to Francuska lita već duže vreme opasno lebdi u ne... Znači, da li to Francuska lita već duže vreme opasno lebdi u nestvarnom? Ako bacate bombe po drugima, daleko od svoje teritorije, morate da očekujete da će vam protivnik ponekad i odgovoriti pošto protivnik nema avione i podmornice, odgovorit će jedino onim čime raspolaže, terorizmom. A kako su civili najlakša meta, udarit će po njima, pošto su civili i birači na izborima. Ovde je Miroslav Lozanski dotekao se nečega što se stvarno jako često prećutkuje, pogotovo u ovim navodno ganutim izrazima solidarnosti sa Francuskom, zaboravlja se na to, pa kaže civili, su na lakša meta, da, istovremeno, treba reći, su ne znači da oni zaslužuju da budu ubijani daleko od toga. Ali jeste francuski civili, francuski građani, upravo tim svojim nošalantnim odnosom prema životu, pa i prema državi, pa i prema vlasti, daju legitimitet, omogućavaju svojim političkim elitama, da li znači, na glasovima i na izborima ili nekim drugim načinima, daju im legitimite, daju im za pravo, puštaju ih praktično da se iživljavaju po ostatku sveta. Znači, za stradanje u Libiji, u Siriji, u Srbiji u krajnjem slučaju, na Balkanu, u Rusiji, za sva ova stradanja koja je već poslednjih dvestotina godina zapad u stvari i duže, ali da kažemo od kad, od kad je zapad nešto što možemo da smatramo jednim relativno jedinstvenim korpusom, od kad zapad znači, proizvodi i izvozi nesreću širom planete, neku odgovornost snose i građani tog zapada. <gled> da me neko nesreći pogrešno. To nikako ne znači da su oni zaslužili da budu ubijani na ovaj način kako su u petak ubijani. Ali da neke posledice moraju da snose, moraju. Znači se ne važemo, oni, e, onog trenutka kada su, setimo se samo koliko su puta nama na bijeljini nos, nama građanima Srbije, bez obzira za to, na to za koga smo glasili 90-ih, ali su nam ne bijeli našu odgovornost za ono što su oni mislili da se dogodilo u Srebrnici ili ono što su oni tvrdili da se dogodilo u Vukovaru i slično. E, nikakvo opravdanje za nas, kad smo bili pod sankcijama, na primer, nije bilo to što smo mi samo građani. Znači, ne kažem i da su sankcije opravdane protiv naroda ili građana koji ne rade ništa da bi sprečili svoju vlast u nekim zločinačkim namerama, što se za Francusku ne, neosporno može reći, za Srbiju nikako. Ali kažem, ne tvrdim da sam na tragu uopšte da pronađem pravu formulu da, da, da izračunam kolika bi kazna bila odmerena i ispravna. I čini mi se da ovo što se dogodilo u petak nije odgovarajuća kazna, nego da je nešto što je i pretjerano. Ali da se ne lažemo, dati civili francuski, u prevoju ti koji su išli na koji idu na koncerte i idu i šetaju ulicom i kako su nam objašnjavali baš u politici pre nekoliko dana najviše vole da piju kafu i jedu krosane da tim svojim pijenjem kafe i jedanjem krosana i ne činjem ništa protiv svoje vlasti koja razara druge narode i države već vekovima ti francuzi neminovno snose deo krivice za ponašanje svoje države, svoje vojske u krajem slučaju šta spadlo u to ponašanje njihove vojske? Pa, na primer, ovo na što Lazanske, to je da, kad kažemo Francuska je u ratu kao tek sada, lažu. Ne znam da ste primetili koliko je medija juče i prekjuče javljalo odgovor Francuske, kad je Francuska kao udarala po, kažem kao, pošto su pojavili umeđu vremenu neki izveštaji da ti Francuski udari od, pre, od prekjuče, u stvari uopšte nisu bili po islamskoj državi, nego po napuštenim objektima, Ali kaže, majte sad da zanemarimo to, znači kad su počeli ti udari, većina ovdašnjih medija je javljala to pod oznakom odgovor Francuske. Zbog čega onda ne bi, recimo, ono što se dogodilo u petak bio odgovor Sirijaca, na primer. Jer je jako bitno ko je prvi počeo. Znači, ako raspravljate o nekom ratnom sukubu, ako raspravljate o nečemu u čemu lete ljudske glave, ako su ljudske glave u pitanju, ako su ljudski život u pitanju, u svemu ovome čemu pristupamo neminovno da jesu, onda je jako bitno ko je prvi počeo. Ne mora to da bude jedino važno pitanje, ali svakako je među najvažnijim pitanjima ko je prvi počeo. E pa nije prva počela Sirija ili Sirici. Ja, kao što sam već i više puta rekao, uopšte i ne verujem da je iza ovoga što se dogodilo u petak u Parizu stoje Sirici, odnosno neki sirijski nacionalisti, odnosno neka islamska država potpuno sam ubeđen, pogotovo po slovi današnjih nekih izjava ili učerašnjih, da je iza ovog napada kao i iza onog na Charlie do u januaru mesecu da stoje Amerikanci, odnosno vrh zapada. Jer ovog i ovo koriste za svoje političke ciljeve. I ova reakcija, znači posle ovoga što se dogodilo u petak u Parizu, reakcija zapada je previše uniformna, previše jednoobrazna da bi mi djelovala spontano. A ako nije spontano, znači da je bila pripremljena u napred. Ako je bila pripremljena u napred, onda bojim se da a, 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 znam, da možemo vrlo lako da otvrdimo ko je, ko stoji iza tih terorističkih napada. Ali, kažem, ajde sad da sve to ostavimo po strani, da se koncentrišem na ovo, znači, bruku i sramotu koju primećujem kod naših medija, to je, kaže, odgovor francuski. Što bi, kažem, bilo u redu kada bi, da su oni isto tako javljali pošto već oni tvrde da je islamska država je tako je izvila terorističke napade, da su sirijici, čak da su neki od napadača u petak vikali ovo vam je za Siriju, kad su pucali i pogomili, što tada nisu napisali odgovor Sirije, na primjer. Elem, ovaj tekst Miroslava Lazanskog je bio, znači, zaista, ako mene pitate, vrlo dragoceno osveženje i podsjećanje, pogotovo posle tekstova od dan ranije. U isto te u politici, evo kažem, sad smo nešto politike pohvalili, ali evo sad ćemo, Boga mi, morati i malo drugačiji prizvuk da, da, da Jovo Bakić, čovek koga teško da ju šali možete nazvati genijem, kaže u članku koji je nazvan Uzroci i posledice jedne tragedije. Pa piše ovo Bakić. ovo Bakić, inače čovek, čisto da, da možda neki od vas koji, koji su propustili, pre nekoliko godina je gospodin bio u Njurku. Znači on je inače sociolog po struci. Jedna onako vrlo plitka pojava, ako me ne, ako me ne zamerete da se tako izrazim, znači u, u srpskoj javnoj sferi, jer je Uh, uh, evo između ostalog u čemu se odgleda ta njegova politikost. Pre nekoliko godina je bio u nekoj poseti Njurku, mislim do prvi put u životu ili nebitno, pa je pisao baš o politici o tome kako Njurk je Njurk jedan uređen radi divan gradi, kako se, da se tamo osjeća bezbednije nego u Beogradu i eto Bože kako bi Beograd kamo sreći da je Beograd toliko bezbedan koliko je Njurk bezbedan. To je čovjek mrtav napisao i iz toga je očigledno savršeno, znači jasno da ono to vreme koje, se, koje je pravo u New kretao se po najužem centru Manhattan po onim kvartovima koji su što kažu obezbeđeni onako osigurani za bogat ili za postavne ljude, znači da je zašao malo dalje, zašto na primjer nije otišao u od onih sirotinskih kvartova ili kako ih često ne zovaju crnačkih kvartova na primjer u Bronx, pa da vidi koliko je taj New York bezbedan Ne veram da bi se, da, da bi se da, da bi ostao pri svojim tim ovaj primedbama kako je to Beograd nebezbedni od njureka. To čovjek je stvarno mrtva to napisao. E, taj isti ovo Bakić o ovome što se gledalo u Francuskoj piše ovo. Sad pazite prvo, znači ovo na početku ovo prepričavanje nečega što svi znamo, valjda da bi dokazao sobstvenu pamet. Počinje tekst ovako, paže, prošlog petka u večernjim satima fanatizovani teroristi su u krasnom gradu svetlosti. Moram ovdje da zastanem samo da kaže krasnom gradu svetlosti. Znači to je to zakićavanje, znači kićenje svega i svačega, pa eto grad svetlosti, ne može da bude običan Pariz, nego mora grad svetlosti, pa još i krasan grad svetlosti. Znači, prošlo petko večnim satima fanatizovani teroristi su u krasnom gradu svetlosti, idejnom izvorištu prosvećenosti i besmrtnih ideja slobode, jednakosti i bratstva među svim ljudima, ubili 129 nedužnih ljudi, U zagradi, na žalost, od 99 teško ranjenih, deo će se verovatno pridružiti onima koji su na licu mesta Žrtve zaslužuju iskreno i duboko saosećanje, uprkos tome što većina Francuza nije žalila građane Srbije 1999. dok ih je ubijao NATO. Ovde sam, čitujući tekst, moram da vam kažem bio prijatno iznenađen, neko neće, vada i ovo Bakić, da, da piše, da se osvrće na zločine koje je NATO, a među njima i Francuzi, počinio prema Srbima. Međutim, to je bila lažna a, ovaj lažna nada tako da je, da je tako kažem da e, kaže dalje ovako ipak su sećanju u tuzi i bolu ne sme pomutiti razum potrebna je i hladna analiza uzroka i posledica ubistvenog divljanja terorista Evropska civilizacija, nažalost evropljani čovečanstva, ne može se svesti na besplatne ideale, jer je ogrezla u nepravičnom i neredko neljudskom postupanju prema neevropljanima. I dalje, da ne čitam sada, znači, tekst Jove ovaj Bakića a, a ceo, na uglavnom u daljem tekstu, on navodi sve primere NATO -a i NATO-a i zapadnoevropljana, odnosno na kojom kaže evropljana, nad neevropljanima. Znači u Libiji, naziva to pravilno agresijom na, Libiju, piše o Alžiru, piše o a, Egiptu i tako dalje, ne pominje Rusiju, ne pominje više Srbiju, što je zanimljivo. Zanimljivo je, na primjer, da Jevo Bakić se poziva na ideje, za koje kaže besmrtne i prosvećene da su, znači i prosvećene i besmrtne, slobode, jednakosti i bratstva. Ali nigde i ovo Bakić ne pominje ruski avion koji se srušio i koji, koji se srušio, koji je oboren, ko zna da li su ga oborili ovi izvrstavnih države ili možda amerikanci, koji je oboren 31. oktobra iz Nasinaja u Egiptu i gde, kada je stradalo 224 putnika i članova posade. Znači, čak i matematički više nego što je stradalo u Parizu. Jovo Bakić to ne pominje. Ako ovo Bakić sledi te prosvećeni i ideale slobode, jednakosti i bratstva među svim ljudima, zbog čega onda ovo Bakić pridaje veći značaj stradalima u Parizu od onih stradalih u, u ruskom avionu. Zbog čega? Bojim se da najtužnije od svega je što je ovo Bakić i ne bi znao odgovar na ovo pitanje. Čini mi se. Da idemo dalje sa Jove Bakića na Aleksandra Apostolovskog. Za razliku od Jove Bakića koji za sve svoje gluposti možda ima poradanje u toliko što čovjek nije novinar. Nije on kriv što su mu u politici već odavno dali priliku da lupeta u ovim svojim uvodnicima ili kolumnama. Aleksandar Apostolovski je, s druge strane, profesionalan novinar. I naj... naj manje što bi se od njega očekivalo to je da ne piše ovako površne i predvidive, plitke tekstove. Evo, poslušajte ovo, njegov uvodnik i kaže Krvnici i Zamorčići. Brojeći konače žrtve, beležeći potresne ispovesti preživalih i tražeći bilo kakve pouke u parijskom masakru, svet se nalazi pred velikim izazovom ni političari koji donose odluke, mahom pogrešne, ni uplašeni građani metropola, ni putnici koji masovno odkazuju turističke ražmane od Barcelone do Venecije, kao ni autistični stanovnici društvenih mreža, ne smeju napraviti grešku i pogrešno prepoznati islam kao zlo. Nije zlo u Allahu, nego u islamskom radikalizmu. Posle šoka koji je prerastao u sveopšte izlive solidarnosti sa francuskom i stradalima, usledile su i nedol, nedolične reakcije u kojima se ne skriva zadovoljstvo što su, žrtve pale u tuđem dvorištu. Pa makar to bili i pločnici Pariza. Kome su bilo šta skrivili ljudi različitih nacionalnosti, boje kože i boga kojem se mole? Nikome, naravno. Zato teroristi biraju taj običan svet za metu zato što ih je najlakše napasti i zato što njihovo stradanje izaziva globalni šok. I zato upadljivo nikada ne udari na one koji se mogu eventualno smatrati krivcima. Nisu li u ostalo? Francuski bombarderi već istovarili mnogo bombi u osvetničkim udarima na položaju islamista. Nekada Sarkozy, danas Holland. I teško da su sve te pametne bombe pokazale toliki stepen inteligencije, pa su potamanile isključivo lidere islamske države. Ako je neko ekspert za pametne bombe, to smo valjda mi. Samo spin doktori operisani od savesti mogu po povezati razorne projektile, obogaćene osiromašenim uranijom, sa bilo kakvom inteligencijom. Ali to mahom razume onaj svet koji je gledao svojim očima da je hiruške preciznosti, još jedna bizarna medicinska metafora duhovno ubogih ljudi, po zemljama kao što su Libija, Sirija, a neko, ne tako davno i Srbija. Bilo kakvo opravdanje za napad na Pariz gde se obavezno uz jedno ali, uz jedno ali Liku je zbog žrtava kao posledice imperialne politike koja dovodi svet na evicu rata, zapravo se ne razlikuje od ispraznih misli, ispraznih misli intelektualaca na navodjenje, poput Bernarda Anne Levija, koji se mogu svesti na jednu rečenicu, Bog je mrtav, ali je moja kosa savršena. Od stravljene Sirije do dvorane Bataklan, takvo nerozumevanje realnosti na terenu je ono što računa i teroristi. To je dovođenje sveta u stavljene globalne histerije, mogu li žrtve njihovi nedliži dobiti ikakvo zadovoljanje stradanjem nekih budućih žrtava i tugom njihovih najbližih na planete. Mogu li žene i decu u migranskim kolonama kojima se ne vidi kraj biti krivi zato što se među njima skrivaju kriv, krvnici kr kr sa plaštom osvetnika? Paradoks je da su na tom epskom putu Srbi to prvi uočili. Ne zato što su pametniji od ostalih, već zato što su patili više od ostalih. Kao iskusni zamačić u eksperimentu epohije vidimo svoje naslednike koji promiču pored nas. Zaključuje Aleksandra Apostolski, nisam namerala sam pročito ceo njegov uvodnik, pošto i nije dugačak. I mislim da ste mogli sada da svu ispraznost, pritkoću, površnost ovog pristupa gde se, pazite sada, prvo, on, Aleksandar Polstolovski, je nekom našao da drži predavanje, da pridikuje o tome gde prepoznaju zlo. On sam, u celom ovom svom tekstu, ne pomenu nijednom rečiju nespornog glavnog vinovnika. Znamo ko je glavni vinovnik. Vašington, zvanični Vašington, zvanična Amerika. Ne pomenu čovek rukovodstvo NATO-a. Malo jeste do duše priču o nepravdi koje nanete nama, i u Libiji, i Libiji, i Siriji, ali to je to. Znači, ne pomenu čovjeku. Dakle, onda pravo da on nekome priča da pogrešno prepoznaje zlo. Inače se slažem da nije problem u islamu, ako hoćete, ili u bilo koje veroispovesti. Problem je prvenstveno na, u, u, u agresivnosti zapada. Koja, dok se širi nekažnjeno po svetu, negde izaziva i otpor. Ja uopšte nisam siguran da je ovo što smo videli u Parizu deo tog otpora. Ono što sam, na primjer, siguran je da je otpor tom imperializmu Zapada ono što vidimo u Rusiji poslednjih 15 godina, to je promena politike zmanjičnog kremlja. Ali to je to. Nisam siguran da je ovo što se u petak dogodilo u Parizu ili uopšte što se podvodi po terorizam, da je deo tog odgovora. Ali čak i da jeste, Zar nije zlo, zar nije, da se vratim na moju malo tezu, zar nije najbitnije ili jedno od najbitnijih stvari ko je prvi počeo i ko stalno prvi počinje? Znači, već 70 godina, ako ne i više, non stop zapad prvi počinje. I onda se Aleksandar Apostolovski zajedno sa ostalima pravi blesav da to ne vidi, a onda uzme još i sledeću upravo agendu između ostalog i iz američkih levičara, kako nije kriv islam nego radikalni islam odnosno islamski radikalizam uzme pa on drži predavanje nekome ko je kriva ko nije zaista zastrašujuće ono što će biti nesporna posledica čini mi se svega ovoga što se dešava jeste promena koju već najavljuju u politike, u politici prema migrantima Ne znam da li ste primetili da ih više niko ne zove izbjeglicama, da se odjednom sada priča, sad kad je Slovenija na među zatvorila svoje granice za sve one koje ne dolaze iz ratom pogođenih područja, odjednom se ispostavilo da među tim migrantima ima i oni koji su zapravo pravi migranti. Znači, ne nisu izbjeglice, da ne beže od rata, jer naprosto u njihovoj zemlji nema rata, recimo Eritreja ili Pakistan, ili Etiopija, nego još da jednostavno zaputili su ljudi u Nemačku ili u Norvešku ili u Švedsku ili gde već imaju možda pravo na to ali onda ne mogu da budu iz, izbeglice Republike Srbije balansirana, jer to je važno za odbranu zemlje, dakle vi ne možete odbranu posmatrati samo kao prostu unutrašnju stvar. Dakle, dobra politika prema inostranstvu, dobra politika prema migrantima, pametna politika i premijera i vlade prema regionalnom pomirenju imali ste ovu situaciju u Srebrenici koja je važna za sve ovo što se dešava. Nažalost, voditeljka Tatjana Aleksić nije našla za shodno da malo ispita Nebuša Stefanovića. Zbog čega je to što je premijer odlučio da 5 miliona naših evara pokloni Srebrenici i Ćamilu Durakoviću? Zbog, je to bitno, zbog čega je to bitno za sve ovo što nam se dešava? To bih jako volao da mi Nebaša Stefanović objasni, kažem, iako smatram da je nešto manje iritantan od ostatka Vučićevog karavana, ovo što je izgovorio je e, naprosto sramotak. Prvo, izjavio je jednu logičku nebulozu, znači da smo mi podigli ugled sobstveni ponašanjem prema migrantima, a da smo onda na bazi tog ugleda i ojačanog našeg uticaja u svetu uspeli da postignemo nekakve rezultate kao što je, na primjer, ono glasanje UNESCO. To je, to je, to je, to je to nije samo logički nonsens, nego je to čisto uvreda za a, a Rusiju i za rusku diplomatiju koja je presudno doprinela da u neskoglasanje prođe onako kako je prošlo. To je uvreda i za sve one ranije srpske vlasti, a pre tada ih je bilo, naročito u vreme 90-ih, koje su se iskreno i do kraja manji ili više iskreno, ali ipak kudi kamo iskreno nego danas, borile za srpski interes i za, na primjer, ostanak Kosova i Metohije u sastavu Srbije, koje su se opirale mnogo većim priticima od ovih kojima je izložen danas Aleksandar Vučić i njegov kabinet. Na primjer, setimo se pritisak oko Tisarijevog plana, da ne idemo ponovo do 90. i do Slobodana Miloševića, koji je ratovo čak za Kosovo. U sve što mu može se čovjek ovako zameriti, ali jeste ratovo za Kosovo i Metohiju. Dači to sve Nebojša Stefanović zaboravlja. Tim potezima smo mi stvarali ugled kod onih država koje su presudno stajale sada uz nas u ovoj bitci UNESCO. Argentina, Brazil Venecijala, da pogotovo Venecijala koju često zaboravljamo, koja je neprestano još od Ugača veze, još od 98. kad Ugača veze došla na vlast, neprestano stoji u Srbiji i u svaku drugu državu koja je oštećena zapadnim imperializmom. Znači, time smo mi, tim potezima hrave smo mi sticali taj ugled, a ne dodvoravanjem i ulagivanjem zapadu, što je presudna odlika glavna u stvari odlika znači Vučićevog režima. Tako dakle, da bi ne može Zdevanović stvarno mogu malo da vodi računa. Bilo bi lepo. Neće, neće on to verovatno nažalost uraditi, ali bi bilo lepo kada bi malo poveo računa i pazio da ne vređa naše saveznike time što zasluge za to savezništvo pripisuje onima koji ni malo za to nisu zaslužni. Može da nam se obio glavu to je kažem bio insert Nebojša Stefanović iz jučerašnje kaže prsta to smo čini mi se čini mi se da sam vam oslo dužan to još juče kad sam ga bio i najavio kao slučaj za danas Ele idemo na muzičku pauzu pa se vraćamo posle u studio da dalje razmatramo imaćemo tu i bisere iz hrvatske ponovo vezani za Aleksandra Vučića i, druga, i druge bisere. Idemo na muzičku pauzu u Pelageja, moja miljenica, nadam se već i vaša miljenica u novoj pesmi, novoj nekronološki davno je ona ovo nego nismo još slušali se u svojoj emisiji, pa se ponovo pesma Kazak, a čujemo se ponovo za nekoliko minute u ovom studiju. Dobrodošli nazad u studiju. Dočekuju vas ovde za mikrofonom Midore Zarković, a za mikspultom Aleksandra Arsović. Idemo na sledeće inserte, sledeću seriju inserata. Malo pre smo čuli Nebojša Stefanovića u jučerašnjem Kaži prstu, a ista kuća samo koja se drugačije zove, znači verovatno već znate da su B92 i prva televizija, navodno prva srpska televizija, da u stvari ima isto vlasnika, da su to sve jedna ta ista kuća, antena grupa, ili grupa, kako se već zovu, ne znam, zaboravio sam prošle lidi, su ono slavili Beše. E sad, obično se bavimo 92-kom s razlogom zašto 92 zbog tog nekog lažnog, onako nasilovanog imidža kao objektivne profesionalne kuće uživa neki ugled koji ni po čemu ne zaslužuje. Međutim, prva, prva televizija nikakav popus ne zaslužuje. Evo čućete sami zašto. Ovo što sledi je nekoliko inserta iz učerašnje njihove inf centralne informativne emisije Vesti. Čućemo najpre prvi insert koji se tiče Uh, uh onoga što uh, podužimalo insert, ali poslušajte pažljivo, znači juče smo slušali kako je B92 javila o tom o toj proslavi, da tako nazovem, znači e, e, Hrvatska, u stvari u obeležavanju, kako u Hrvatskoj kažu, dan pada Vukovara, nije to dan pada, nego dan oslobođenja Vukovara, znači 1991. na jučerašnji dan, vojska JNA i teritorijalne odbrane su najzadušle u Vukovar, slomile otpor tamošnje hrvatske vojske, i u e, Hrvatskoj to obeležavaju kao svoj Stalingrad, kako često mi da kažu. Juče, ako smo čuli na izveštaju, u izveštaju BDV Zvojke, preko 50.000 ljudi, možda i čeli 100.000, nagrnulo iz svih krajeva Hrvatske u Vukovar. E, isti taj izveštač, znači Jevtić je javio se juče u BDV Zva, posle u, prvu, u prvu televiziju. Evo, sad ćemo da poslušamo znači, kako je tekao izveštaj prve, da je tako nazvane, srpke televizije, sa jučerašnjeg e, obeležavanja u Vukovaru. Razlik od prethodne dve godine kada je hrvatski državni vrh u Vukovaru hodao u dve kolone sećanja i uz incidente nezadovoljnih predstavnika braniteljskih udruženja ove godine jedna je kolona povodom pada Vukovara koji Hrvati obeležavaju kao dan sećanja na žrtvu tog grada. U Vukovaru je Darko Jevtić. Kako je proteklo obeležavanje i ko je došao? Pa na, moram pre svega da kažem da je u jednom trenutku i danas bile dve kolone, ali razlog nije bio taj kao prošle godine zbog sukoba e, branitelja Vukovara sa zvaničnim stavom vlade da ovde moraju da budu dvojezične table koje oni lome, dakle table sa čirlicom. Razlog za, danas za dve kolone je bila je velika gužva koja se stvorila od velikog broja ljudi koji su došli iz cele Hrvatske, iz okruženja da budu ovde za dan e, sećanja. Jednostavno nije se moglo proći ovde centralnim gradskim ulicama i moralo se podeliti ta, ta masa ljudi, morala se podeliti u dve kolone. Sve je prošlo bez nekih incidenata, dakle, počelo je oko 10 sati u gradskoj bolnici da je na himna i minutom čutanja je odata počas žrtvama. Posle toga kolona je krenula ka memorialnom groblju, na čelu kolonda je bila je Kolinda Grabar-Kitarović, dakle, predsjednica Hrvatske, i ona je jedina i dobila aplauz ovde i, i, odobravanje ljudi kada se pojavila, dok kada su ostali političari dolazili, jednostavno nije bilo nikakve reakcije. U kloni je bio i još uvek aktuelni premijer Zoran Milani, Stefanović. Videli smo tu i Branimira Glavaša i većina ostalih ministara je bila ovde. Ipak nismo videli Srbe ili predstavnike Srba u toj koloniji. Probali smo danas da dođemo i do nekih ovde, međutim nikoga nismo uspeli da nađemo, a i naša ekipa imala je, da kažem, nekih verbalnih problema, dakle verbalne napade smo doživjeli kada su ljudi shvatili da smo ekipa iz Srbije, pljuvali su nam po kolima, ali se na tome završavalo. Jedini do koga smo uspeli da dođemo je zamnik gradonačelnika Srđan Milaković, koji takođe nije bio u Vukovaru u trenutku kada smo ga zvali, ali je došao malo kasnije i dao nam izjavu. Srbi su, nažalost, posle oliko godina poprilično učvrstili svoju poziciju građana drugog ili petog ili ne znam kojeg, u svakom slučaju poslednjeg reda u Republici Hrvatskoj, a i u gradu Vukovaru, tamo gde se nalazi i kakva je situacija sa, sa srpskim jezikom i čiriličnom pismom. Tak, to je samo simbolika, to je pokazatelj stvarnog stanja prava Srba i egzistencijalne, egzistencijalne pozicije Srba u Republici Hrvatskoj. E, zašto s ovim ustašama? Znači, nema čovjek da se e, s njima sporazume. Odakle im ideja uopšte da verbalno napadaju i pljuju prvo srpsku televiziju samo znači, da što je srpska? Pa uopšte nije srpska, znači, nema razloga da se vređamo. Bra, gospoda ustaše, nema razloga da se vređamo i da nam pripisujete prvu televiziju. Samo da što se zove srpska, znate, i srpska vlada se zove srpska vlada, ali to ne znači da je stvarno srpska. Tako se prva srpska televizija samo zove. Prva srpska, ali uopšte ne, niti pripada srpstvu, niti se ona zanima za srpstvo, niti srpstvo ima ikakvu korist od nje. Znači, ne morate da se trošite. Ako hoćete da napadate srbe, napadite one srbe koji zaista imaju nekakvu povezano sa srpstvom i koji jednog dana možda i mogu nešto da vam navode. Prva televizija koja se igno slučaja samo tržišnom logikom zove Srpska, nema potrebe nikakve protiv nje da se bunite. Ona vam nikad neće nauditi naprotiv, kao što i ovaj prilog Darka Jevtića pokazuje. Znači, ona će uvek ići vama u zlaku, jer, da, evo, zamislimo samo, poštovani slušalci, šta bi se dogodilo? Da se na nekom skupu u Beogradu, neko usudio da verbalno se obruši ili da pljune daleko bilo na vozilo prve televizije. Odma bi zasedali od Nunsa do Haškog tribunala sve te vajne nevladne organizacije i zahtevale progon, linč, hapšenja, da se tome mora stati na put i slično. Evo, videli smo, kad u Hrvatskoj prva televizija očigledno zbog nesporazuma ili zbog neobaveštenosti Ustaša, dođe na, na, na nečiji udar, to se onako normalnije više pomene, znači onako na, na kraju, kao što se negde na kraju izveštaja, onako usput, uzgled pomene, potpuno porazan, civilizacijski, ljudski, čovečanski porazan položaj Srba u Republici Hrvatskoj. Znači deseti put već slušamo U, u, su, smo slušali juče, o tome, Bože, kako posle dve godine prvi put su, su ovi koji su došli u, u Vukovar da obeležavaju taj, kako ga u Hrvatskoj e, n, doživljavaju, znači, da njihovo, kao velikog stradanja, da su išli na izred, kao u jednoj koloni. Šta nas briga, stvarno, da li su oni išli u jednu ili u dve kolone? Zar nije mnogo veća vest, mnogo važnija vest, suštinskija, To kako u Vukovaru, uopšte u Hrvatskoj, žive Srbi. Znači, zbog čega se o Vukovaru samo priča u srpskim medijima, onda kada Hrvatima to odgovara, kao što je, na primjer, juče. I zbog čega se u potpunu marginu, potpunu krajnost, gura, ovo što je gospodin Mileković rekao, znači, na kraju u izdjevi za prvu, kako je porazno stanje, u kakvom poraznom položaju se nalaze Srbije u Hrvatskoj. Da li mi kao država Srbija imamo obavezu? Pa valjda imamo da zaštitimo i Srbe u drugim zemljama, a pogotovo u Hrvatskoj gde su oni u 20. veku tri puta bili izloženi najstrašnijim progonima pa i genocidu. Da, to bismo morali da radimo, međutim, pored ovakve vlasti kako imamo, Mislim da je to suvišno očekivati. A kakvu vlast imamo, evo, čućemo dalje, znači, u još jednom prilogu, takođe s prve televizije, takođe iz njihove učerašnje emisije Vesti, reč ima ko drugi nego premijer Vrli Aleksandar Vučić. Ne zaboravite da smo bili pred bankrotstvom, da smo imali pad BDP i od 3,6% tamo 2009. godine, da se godinama od toga nismo oporavili, da smo imali katastrofalne poplove 2014. godine, da smo ušli u bolne i teške reforme. Ali, ako hoćete, i politički lideri se razlikuju po tome što se ne dodvoravaju narodu, već rade ono što je korisno za zemlju i narod dugoročno, a ne kratkoročno. Eto, vidimo da Aleksandar Vučić dušno preuzima dosavsku mantru od, sa početka prošle decenije, kad, kad je dost zajahao na kičmovom narodu. Pouzdano se obeđuje da je najveća hrabrost ne, dodvoravati se narodu ne premijeru Vučiću. Najveća hrabrost, najveća mudrost, najpromišljenija politika je ne dodvoravati se stranim zavojevačima. To jest, Angeli Merkel, vašoj ljubljenoj Angeli Merkel, ne dodvoravati se Davidu Cameronu, a pogotovo se ne dodvoravati bivšim premijerima Velike Britanije, koji su pritom po zlu ostali upamćeni u našim krajevima, kao na primjer što je Tony Blair. Ne dodvoravati se Joe Bidenu ne dodvoravati se obavim, ne dodvoravati se Fransu Hollandu. To biste mogli da radite malo, premijeru Vučiću, da se njima ne dodvoravate. Nama se odavno niko ne dodvorava. Nama narodu, nama građanima Srbije. Ja ne pamtim kad mi se zaista poslednji put neko dodvorava. Evo, poslovni slušalci, vi me postavite ako sam propustio, ali ja se ne sećam kada se neko, Na odgovornom položaju u državi Meni kao građaninu Srbije I vama kao građanima Srbije Dodvoravao Tako da ne znam uopšte o čemu priča ovo Aleksandar Vučić Tadi će vas mi se sigurno nije dodvoravala Pre toga Koštuničine kohabitacije sigurno mi se nisu dodvaravale. Pre toga imamo Zorana Živković i Čedo Jovanavića u jednom od najporaznijih razdoblja srpskog višestranjača, sigurno mi se nisu dodvaravali, naprotiv, pohapsiše pola Srbije, tada ako sećamo. Pa smo pre toga imali Đenjića u vlast, sigurno mi se nije dodvaravala. A man, da li mi se iko dodvarava u ovom 21. veku? Niko. I sad onda Vučić kaže, za razliku od ne znam koga, on se kao ne dodvorava narodu, baš mu hvala. Ajde nek se malo on dodvorava pa ćemo da vidimo, snaćemo se mi za dugoročno rešenje neko i bez njega. Ali ajde mi malo da ove gasimo kratkoročne probleme i teškoće koji će nam na kraju i doći i glave. Da? Ej, kad smo već kod kratkoročnih i dugoročnih rešenja, evo da poslušamo šta dalje, kaže prva televizija, ponavo u vestima, ovo ovaj i kako ima veze i sa a, o, ova dva priloga koje smo malo pričuli, a vidit ćete sami iako se konkretno radi u Rusiji. Hajde da poslušamo, znači, a, opet jedan poduži prilog, oko dva minuta traje, znači da poslušamo šta kaže a, prva televizija o ja vi ću sami o, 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 o ruskom angažu, angažovanju u Siriji. Sa mačem a, nama dođe, od mača će i poginuti. Ponovnim citiranjem kneza Aleksandra Nevskog, ruski ambasador, objasnije zašto ruska intervencija u Siriji je legitimna. U Siriji se brani Evropa, Balkan i Kavkaz. Imamo samo jednu alternativu, ili će oni pobediti i doći u našu kuću, ili ćemo mi da stisnemo zube i zajednički savladamo ovu pretnju. Rusija je u tome sa Berlinom, Parizom, Rimom i Beogradom prirodni saveznik. Upravo je Berlin odbio da učestvuje u napadima, dok Sjedinjene američke države tek sad nakon Parizu uviđaju da su Rusi možda u pravu. Šta se promene? Elita zapadnih razumeju da je potrebna ruska vojna intervencija da bi se suzbila da kažem, agresivna islamska država koja preti promeni odnosa snaga na Bliskom istoku, a i pre svega preti Evropi novim talasima migranata i novim talasom velikih terorističkih napada. Šta god ko mislio na terenu o politici Moskva je prema Ukrajini, morat će da spusti loptu u toliko što u ovom trenutku vodeće sile Europske unije, Sjemiračke države i Ruska federacija su prirodni partneri u suzbijenju terora. Rusi su postavili nekoliko ključnih pitanja. Islamska država finansira fizička lica iz 40 zemalja. Ko su ti ljudi? Po rezoluciji Saveta bezbednosti 2199 bi svi oni morali biti strogo kažnjeni. Da li to neko poštuje? Odakle im oružje? Ko im to prodaje? Islamska država se finansira prodajom nafte po nižoj ceni. Ko to kupuje? Islamska država zarađuje i na prodaj umetničkih dela iz porušenih muzeja. Kome ih prodaju? Ruski stav je da je političko rešenje neminovno, ali da je Asadova budućnost sada u drugom planu. Svetlana Milenković-Popović, Prva televizija ne preodmah da je pojasnim, ovo ovaj je prvi glas koji ste bili čuli u ovom prilogu koji išao se prevodjecom, to je glas ambasadora Ruske federacije u Srbije, Aleksandra Čepurina. Ona druga dva glasa, to su, da ih tako nazovem, politički analitičari sa posebnim potrebama. Branko Radun i Aleksandar Radić. To su, znači, kao pošto, pošto je para, para olimpijada, para, um, specijalna olimpijada za političke analitičare, e, oni su učestnici specijalne olimpijade za političke analitičare, to su ovi koji su hendikepirani političke analitičari, malo su oštaćeni u razvoju, ne razumeju neke stvari, i onda u Srbiji već godinama za njih traje specijalna olimpijada, para olimpijada, para olimpijske igre, i oni se, jel tako, izlaze na, na, na da tako kažem, na, na teren bez malo svakog dana, i onda nas zasipaju nas koj kakvim glupostima, Elem, da se koncentrišemo na ovo na šta je pričao ambasador Čepurin i kako je to rastumačila prva televizija. Kaže, pozivanjem na Aleksandra Nevskog, Aleksandar Čepurin je objasnio zbog čega je ruska intervencija u Siriji legitimna. Nije tačno prva televizija. Nije to Čepurin objasnio pozivanjem Aleksandra Nevskog. Nego legitimnost, legitimitet, opravdanost, znači pravna valjanost ruske intervencije u Siriji proističe iz toga što su ruski bombarderi tamo došli na poziv legalne i legitimne sirijske vlasti oličene između ostalog u predsedniku Bašaru Al-Asadu. To je ono što rusku intervenciju odvaja od svih ostalih intervencija u Siriji. Ruska intervencija se zasniva na strogom poštovanju međunarodnog prava. Zato, se, zato je ruska intervencija i može da bude uprena upravo protiv oni koji krše međunarodno pravo i ugrožavaju ljudska prava građana Sirije, a to su islamska država, odnosno umerena sirijska opozicija, kako, e, e, kako onako lažno je nazivaju zapadni mediji i zapadni propagandisti. S druge strane, Sve one i dostale intervencije u Sirije, ima i koliko hoćete, su nelegalne i nelegitimne i samo doprinose daljem razbuktavanju ratnih sukoba, daljoj nesreći sirijskih građana, i uopšte građana u celom tom regionu u Bliskog istoka, da, ne, da podsjetimo još jednom da su prethodno ti isti razorili i Libiju, i Irak, i koga sve hoćete. E, znači, e, i onda proizveli a, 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 sveopštu humanitu na katastrofu tamo, koju onda usmeravaju kako im dune prema kome, čas prema Nemačkoj, čas prema, prema nekom drugom, tu, tu, tu humanitarnu katastrofu, E sad, za razliku od svega toga, znači, Rusija na svojoj strani ima međunarodno pravo, a samim tim i moralno pravo da radi to što radi u, u Siriji. To čas na prva televizija. To razdvaja rusku intervenciju od svih ostalih intervencija i bilo bi dobro da o tome vodite računa. Uh, ele. da se vratimo na a, a, završili smo sada sa prvom televizijom, znači ostavljamo ih u njihovoj, da uživaju u sobstvenoj slavi. Vratit ću se na nešto što je, vratit ću se ponovno na štampane medije za početak, pre nego što završimo a, emisiju jednim saopštenjem koji mislim da će, koje mislim da će da vas obraduje. Da pročitam nešto iz današnjeg Blica. Blic se bavi o time zbo, a, šta će a, Stoltenberg, u, jedan Stoltenberg danas, u, danas i sutra u Srbiji. Zaključili su nekako, Nešto im je reklo, nešto im je javilo. Da je Stolper, Stoltebren, koji je generalni sekretar NATO-a, došao u Srbiju da bi sprečavao jačanje širenje ruskog uticaja, dobro jutro Kolumbo, sve inače što NATO radi se i ti uvek su ruskog uticaja i uvek i upereno protiv, Rusije Rusije, nemojte što ja sumnjate u to. Znači, Blic je danas na, doneo članak o tome, zadiljujući kako je to, oni to nastupaju s onim svojim navodnom neutralnošću, znači kao, oni to samo primećuju, jel da? A onda, u okviru u tom tekstu, u, u, u okvireno stoji Kirbi dve tačke, pametno birajte partnere. Onda kaže, Srbija još više može da doprinese kreiranju međunarodne stabilnosti. Ja bih stoga apelovao na vas da usmerite svoje napore imajući ovo u vidu da pažljivo birate svoja partnerstva i prilagođevate svoju doktrinu kako biste odgovorili na nove izazove, izjavio je juče ambasador SAD Michael Kirby. <laughs> Cenjeni ambasador Kirby, ekscelencija vaša. Kad bismo mi pažljivo birali partnere, vi prvi biste bili proglašeni personom non grata i poslati nezad u tu vašu lepu Ameriku, a razmislili bismo dobro da li bismo uopšte sa Amerikom poobnavljali diplomatske odnose posle svega, posle skrvavih tragova koje je ta ista Amerika ostavila i kod nas i uopšte po celom ovom regionu, a sve uvek i na štetu srpskog naroda i srpstva. Tako da, hvala vam lepo, samo nemojte vi da nam zavetujete o tome koga, kako ćemo mi da biramo partnere. Čim ste nam vi među partnerima, definitivno nismo pametno birali. Znači, svako pametno biranje koje uključuje i vas, nešto sa tim biranjem nije u redu to je opet da se upotrebim izrazom malo pre to je biranje sa posebnim potrebama. Ele, Rekao sam obezbedim da ću da vam pročitam nešto što će da da vas verovatno obraduje. Mene moram da kažem da jeste jer odavno nisam naišao na ovakav primer jasnog, nedvosmislenog što se kaže u glavu obraćanja, vrlo tačnog i i u krajem slučaju odmerenog, ali oštrog. U pitanju je saopštenje rusko srpskog kulturnog centra, koje glasi ovako. Rusko-Srpski kulturni centar oštro protestuje zbog nedostatka makar i elementarne solidarnosti i očekivanog saučešća najviših zvaničnika Srbije i čitave naše javnosti povodom terorističkog napada islamske države na ruski putnički avion oboren nad Sinajem verujući u jednaku vrednost postradalih ruskih putnika, njih 224 i svih nedavno stradalih u Parizu a od iste ruke, ne možemo da pristanemo na odvratni i besramni rasizam, kako ovdašnjeg, tako i zapadnog političkog medijskog sistema prema više i manje vrednim žrtvama po njihovom subjektivnom i politički osenčenom mišljenju ili ćemo postavljati i rusku svetosnu trobojku, baš kao i francusku, na naše zgrade, mostove i svugde gde je to moguće, ili to što se dešava više nije izraz žaljenja nad svim nevinim žrtvama, žrtvama bezdušnih terorista, već isključivo demagoški i licemerni politikanski performans samo jedne strane. Ili, ili. Ne mogu stradili posetioci paretskog rock koncerta biti više oplakani, niti biti značajniji od ruske dečice iz oborenog aviona. Ne mogu, ako smo zadržali makar i delić ljudskosti i osjećanja za pravdu, koji su nas od uvek kao narod odlikovali. Ne mogu, iako su na jednoj strani i francuske i svetske, a na drugoj samo ruske žrtve. Ne mogu, sem ako nismo kompletno poludeli godinama udvorečki podilazeći u cenjivačkim uslojima Evropske unije, Pa onda, valjda, količina i javnost plaća postaju efikasan argument u političkoj analizi srpske spremnosti na ropsko poniženje zbog para moralnih poena koje zbog toga eventualno možemo da dobijemo. Odnos Rusa i Rusije prema Srbima i Srbiji zaslužuje u najmanju ruku ravnopravan, ako ne i bolji i brižniji odnos u količini pokazane tugi i saučešća u odnosu na stradale i zemlje koja nas je nemilosrdno bombardovala, stavljala pod bezrazložne sankcije i upravo učestvoju u brutalnom pokušaju oduzimanja Kosova i Metohije iz srpske države i naše kulturno i duhovne baštine. Stvari se moraju videti iskreno i bez straha od nečije ucene osude. A tako gledano, sve ovo što se događa i nažalost ne događa ovih dana u Srbiji nije fer, nije normalno i nije ljudski. Izražavajući svoje nezdovoljstvo i protest zbog ovako sramne razlike u odnosu prema žrtvama eksplozije u Parizu i nad Sinajem, zahtevamo od državnog vrha da u znak žalosti za ruskim žrtvama i solidarnosti sa ruskim narodom preduzme sve one mere koje su već učinjene u znak žalosti za parijskim žrtvama i solidarnosti sa francuskom. U žalosti zbog svih žrtova globalnog terorizma i svega što su nam priredili, pravi organizatori i finansijeri ovih zastrašujućih zločina, Profesor dr. Dejan Mirović, Mladen Obradović, Dragoslav Bokan, potpisani u ime Rusko-Srpsko kulturnog centra. Mislim da ovome se ne može ni dodati ni oduzeti ni jedna reč. Izuzev samo jedno upozorenje, bojim se, evo o tome ćemo pričati sutra, kada ćemo se ponovo čuti u 19 časova i kao što smo već navikli petkom birati spin nedelje. Dači sutra je posebna emisija. Zbog ovog podsećanja inače Aleksandra Arsović koja se nalazi za mix pultom, inače već je počela da uzdiše. Tako da znate čim ona uzdiše, znači da vas nešto dobro očekuje čim mučimo njih za mixed znači da će biti nešto živo i zanimljivo. Elem Uh, uh, sutra ćemo raspravljati malo više o, o ovome što sam primetio da su Rusi možda i previše naivno prihvatili ovu koaliciju navodnu i navodno savjedništvo sa Zapadom. Vidimo da se to odma preti da im se odbije od glavu. Vidite kako je Zapad. Čim su Rusi prihvatili koaliciju okrenuo ploču i ponovo se postavi ucenjivački i nadobudno. Ali, bez obzira na to, kažemo, ovo što sam pročitao, saopštenje rusko srpsko kulturnog centra, mislim da ne možemo se šta ni dodati ni oduzeti, sve je rečeno savršeno, pravim rečnikom, pravim izrazima, ovo čemu smo prisustovali stvarno jeste bilo bio primer odvratnog i besramnog rasizma, kako su oni nazvali, ja bih dodao čak i odvratnog i bes, bes, besramnog licemerja. U to ime, eto, najda sam dočekao da jednu emisiju završim nečim što bezrezerno podržavamo, to je u ovom slučaju saopštajanje rusko srpskog kulturnog centra. Pozdravljam vas, moći moje ime je Midroj Zarković, za Mixpultom je Aleksandra Arsović, čujemo se ponovo sutra na streamovima Snage narode u emisiji Kontraspina, odnosno protiv zamajavanje, tačno u 19.00 i nekoliko minuta, recimo 5 minuta. Pozdravljam vas i prijatno vam.